Gospodin Tošiću, nažalost, završeno je prvenstvo porazom protiv Napretka. Ja sam u prenosu rekao, šutnuli su dva puta na gol, dali nam dva gola. Mi smo imali tu inicijativu tokom utakmice, ali bez dobre realizacije. Pa imali smo inicijativu, pogotovo u prvom poluvremenu. Oni ljudi do 20. minuta nisu videli kojom loptom igramo fudbal. Međutim, posle tog našeg vodstva mi smo prestali da igramo, mislili smo da će oni sami da se pobede, oni su imali više srca i želje i dobili su nas na kraju. Neka eventualna završnica, vaša ocena ovoj utakmici u kojoj se pokazalo da ima nekih slabosti, neki momci nisu se, bog zna kako, i zalagali, u drugom poluvremenu posebno, ali sveukupno čini mi se da su i oni umorni od svega. Pa jesu, umorni i preumorni, oni su igrali za omladince i za prvi tim, to je puno utakmica, oni su mladi ljudi, tako da nije ništa tragično, igra se fudbal i u regionalnoj ligi, do sad smo ga godinama igrali, ima tu dobrih ekipa, imamo mi prostora da pravimo dobre igrače. Šteta je što nećemo igrati sledeće godine kvalitetnu ligu, ali, bože moj, idemo dalje, fudbal će i dalje da se igra. Upravo tako.